već je druga godina kako ti nja nada da ću naći posao preko berze rada. Svakog dana javljam se, tražim pravo mnjenje, a redovno dobijam isto objašnjenje. Čas mi kažu da sam mlad, neiskusan još za rad, a čas opet posla da će, samo ne znam kad će. Dok ja tako čekam dan da ostvarim davni san, drugom posao kao meze serviraju veze. Jao, jača teta od tri fakulteta. Već je druga godina kako traju laže, da baš mene konkursom kobajagi traže. Svakog dana javljam se, šaljem molbe plačne, ali u njih izgleda niko ni da čačne. Jer kod svih je ista stvar, svi imaju cirkular. Pišemo vam ovo pismo, primili vas nismo. Dok ja tako čekam dan da ostvarim davni san, drugom posao kao meze serviraju veze. Za posao nema veta kad urgira jaka teta. Kad je tako reši se, jade da ublažim, preko veze i ja ću posao da tražim. Je li strina živ ti ja, imal kakve nade, kako za nas rođake tvoje veze rade. Tako redom pitam sad, preko veze tražim rad, jurim ujne tetke strine da nešto učine. Čemu tolka učenja, baš sam frajer bio ja, kad je jača jedna teta od tri fakulteta. Sreće mi!